poslužilo je vreme poljoprivrednicima. To je mar sa dve ošice u poljoprivredi, znači imamo s jedne strane idealne uslove za berbu kukuruza koji je dostigao i potrebnu vlagu i za berbu u zrnu, a s druge strane čekamo da padne kiša, ne bi li mogli blagovremeno da uradimo pripremu za setvu ozimih strnina.